Sipamo 1 litru mleka. Ovakve stvari uvek koristim punomasno mleko i stavljamo 700 grama šećera. Blago ćemo samo da promešamo. Da bi karamel bio jako lep, verujte mi, kuvajte ga dugo, ali na najtišoj mogućoj temperaturi. Ja ću sada ovo da ostavim na jedinicu i da zaboravim jedno 2 sata. A u međuvremenu ga svaki put kada prođete pored ovog fila, samo malo promešajte. Jeste dugo, ali verujte mi, krajnji rezultat je izvanredan. A nije ništa komplikovano. Možete bilo šta da radite uporedo sa ovom. Vremena kasnije, evo da vidite, ovako izgleda. Nije još ni blizu. Znači, kuvat ćemo ga sigurno još 1 sat. Otprilike 2 sata, ali reći ću vam na kraju tačno koliko sam ga kuvala. I sada vidite, fil nam je već promenio boju. Uzimamo 250 grama putera. Moram da napomenem, puter malo slabije steže nego margarin. Verujem da ukoliko stavljate margarin, onda nećete morati toliko dugo da kuvate ovaj fil. Onda ga ovako mešamo dok se on u potpunosti ne istopi, a sada ću vam posle toga pokazati jedan trik kako da znate da li vam je fil dovoljno skuvan. Ovo miriše na jednostavnost, ali opet s druge strane ovo miriše na toplinu, na dom, na detinjstvo, na baku. Ajde sada da vam pokažem kako da znate, to jest kako da napravite fil koji je savršene teksture. Znači, kada smo stavili puter i kada se on otopio, dobro ga promešamo, a zatim uzmemo jednu kašičicu i jednu tacnu. Ono što ćemo uraditi, stavit ćemo malo ovog fila na tacnu i ovu sada tacnu stavljamo u zamrzivač na nekih 5 minuta da se ovo dobro ohladi. Na kraju se moj karamel kuvao 2,5 sata. Vidite kakvu ima boju. A kako znamo da je kuvan? Tako što smo ga stavili u frižider da se prohladi. I vidite kakve konzistencije. On će se još stegnuti naravno, unutra ima i puter, ali ne želimo da se ušećeri. Zimo ga. Za slučaj da prekuvate ovaj karamel, dodajte mu samo malo mleka ako se ušećeri i onda će vam napraviti opet tu finu konzistenciju. I sada ubacujemo 200 grama oraha. Naravno, ovo možete da preskočite ovaj korak. Moja baka je umela da nekada stavi, nekada ne stavi orahe, ali za sve bitne datume slave uvek su bili orasi u ovoj oblandi i ovi orasi joj daju još taj finiji i bogatiji ukus. Stavljamo orahe u vreo fil. I sada ćemo ovo staviti da se u potpunosti ohladi, ali ne istegne, zato što želimo da filujemo oblandu sa hladnim filom, a ne toplim, iz razloga jer ja želim da moja oblanda ima one hrskave korice. Ukoliko bi sada stavili ovako i filovali je sa ovim toplim filom, ona ne bi imala te hrskave korice, a eto, ja volim kada se na njoj zadrži što više fila, a zadržat će se tako što ćemo ga prvo prohladiti. Fil nam se prohladio, ali se nije u potpunosti stegao, vidite kakve je teksture. Znači, on je i dalje maziv. I sada ćemo da filujemo našu oblandu. Znači, uzimamo, neka vam kutlača otprilike bude neka mera, da znate.
svaki deo dobije određenu količinu fila. I da, uvek je naličje ovo što ima ove obode, jer je to u stvari mesto koje će se napuniti ovim filom. Svakako ga filujemo skroz do kraja. Kako ne bismo imali dijelove koje nisu nafilovani. Ovaj fil je toliko lep da možete da ga jedete čak ako vam ostane i preko palačinki. Koliko imate opcija, ovo je neka najjednostavnija verzija oblandi, a opet i najlepša, zato što su te najjednostavnije stvari uvek one koje su i najukusnije. I evo ga, ovako ređam. Količinu fila određujete vi koji ćete staviti, naravno. Ja volim da ona bude kremasta. Također volim da bude i hrskava, a ne topla. Znam da neki stavljaju ovaj fil i dok je on i dalje vruć, ali u tom slučaju on se nije dobro stegao, nije lako maziv i sa strane ume jako puno da iscuri. A ja volim kada ovom zalogaju oblande ima fila, kada on nije iscurao, i također volim kada su korice i dalje hrskave. Eto, to je razlog zbog kojeg ja stavljam prohlađeni, a ne vrući fil kako ga mnogi stavljaju. Vi naravno to uvijek možete raditi po nekom vašem ukusu. I u ovom slučaju kada se ovako filuju oblande, onda nemamo onaj višak suvih krajeva koje bacamo, nego prosto svi delovi ove oblande su itekako jestivi i itekako lepi. A ukoliko vam ostane fila, stavit ću vam recept dole u opisu sa kojim možete da napravite kuglice od plazme. Ja volim kada je ovaj kolač bogat, kada je puno ukusa i da, ima jako puno šećera, ali s druge strane ovo nije nešto što jedemo svakodnevno. Ovo jedemo s vremena na vreme i kad je nešto ovako ukusno, onda moram da priznam da ne želim uopšte na toj količini šećera koja se nalazi unutra, zato što ga u stvari to čini baš onako posebnim. I to je to. Samo ćemo ovako ivice sa svih strana da poravnamo. Prekrivamo ga providnom folijom i kako ne bi povukao i dalje vlagu iz frižidera.
i stavljamo mu jednu težu dasku kako bi ga opteretili. Stavit ćemo odozgo možda neku knjigu, što je više opterećen, on će se lepše složiti. I ova oblanda ide sada u frižider na nekih 2 sata. Naravno, uvek je najbolje kada odstoji preko noći, ali i onda je probamo. Oblande su nam se ohladile, samo ćemo im odseći ove ivice kako bi naš presek izgledao mnogo lepše, ali takođe ivice nećemo bacati, čak i najlepši deo oblandi. Ivice su pune fila. I samo da vam kažem, ona se sada tako lepo stegla, onako nije ušećerena, nije previše tvrda i sada sečemo. Samo da vam pokažem. Vidite. Ovo su najlepše oblande na svijetu. Prave bakine oblande. O ukusu bolje da ne pričam. Božanstveni. Pišite mi u komentaru ukoliko imate ideju kako odoleti ovako savršenim kolačima. I ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i ljubim vas puno. Ćao!